bottles, popping bottles. Mi pozdrav ljudi, ovdje je Patrik 69 i danas ćemo snimat trikove sa vape-om i onda sam se probudio i tako. A neki dan sam ga kupio, mislim, u četvrtak. Ako video dođe do 50 lajkova, i da, izgorio sam na suncu, nemojte me nešto pitati. Evo početi. Aj jebite što ovo zim je. Evo probati zmaja. Ima 150 vata, ali dobar je. Imate ga na ovome, na eBayu, shop. Tamo imate za, ne znam, mislim da je 20 eura dođe. Sviđa mi se, ima puno pare, mislim izlazi baš puno. Da. A da, prehladim sam zato, jel, alergičan sam na neku travu i nemojte mi se zamjeriti. Baš prijeben, od kaktusa je ovaj okus i borovnica, ali fino je. Budem vam ostavio link u opisu. Zapratite me na Instagramu patrik99lenac, ajmo zakucat 20k followersa ili pratioca, kako god. Ovo probati meduzu, čekaj. Ne. Evo koji mi je danas sad? Ako vam se video svidio, ostavite veliki like, share i subscribe. I hvala vam na gledanju.